Dobro, vidite. Ko? Filipe? Gdje je Filip? Evo me. Pa gdje si ti, sreća moja? Ajmo. Tiho. Koje je sve djevojke u kući bi upoznao sa roditeljima i predstavio ih kao svoje djevojke? Da kaže mama, tata, tarananao. Ne mora biti jedna, može biti više njih. A, udruž. A mogu, ono, u prijateljskom, jel? Prijatelji. Ne, nego rodbina iz unutrašnjosti. Ajde, zajebavaj se, prema, poznaješ s roditeljima raj svoj. Lakše da popijem, brate. Aj ti, srkni. Koga će upoznao? Upoznao bi Zerinu jedino. U, kakav je ovo gulaš. Dobro je to, dobro je to. To je najbolje sada. Daj rađu neku, je li ovo rađa? To je sigurno rađa. U, da. Ima koja smanje vegete. Smrdi se, nemoj mirisat, sakat je. A, u, druže, šta je ovo? Zajeb, ajde, srkni to. Ajde, šta? Ne može, moraš sve srknut. Na cu, eks, ajde. Moraš. Ne mogu reći u koje. Ko? Ajde. Jes, popio je do pola, ali će reći ko je. Ko ujebem ti, lebac? Lebac, ajde, lebac. Au, jel se računa, na pol sam popio? Pa šta je ovo, kako možete ovo popiti? Ne može, ili će srknut sve ili reci djevojčice s kojima bi, koje bi upoznao s, ovo, sa svojim roditeljima. Ma upoznao bi sve djevojke, iskreno. Ajde, šta? Ajde, nemoj biti, ajde. Ajde, evo koliko, tri, može, tri. Ajde, tri, mačića koji bre, ovo je moja djevojčica, mama, tata, to je to. Evo, ajmo. Jovanu Ljubisavljević. Miljana Kurić. Jovana Ljubisavljević, Sandra Rešić. Sandra Bulog. Evo, pet ću ih nabrojati. Sandra Rešić, Jovana Ljubisavljević, Rijalda. Paula. I Nataša. Evo, pet. I Nataša. Kako je repetirala obrva tamo. Nataša, to je bi to. Bi Milicu Kemes, bi Draganu. Bi dosta njih, Maju. Marinković. Jarane, ti bi Necu upoznao. Nisti i gadlji, vidi me. Ajde, Kristijan Golubović. Kristijane, gdje je Kiki sad? Gdje otišu? Dobro, idemo dalje. Miljana, Miljana, smatraš li da si definitivno prestala da voliš Zolu? Smatram. Ništa, nula, emo, on je za tebe... Nula, pepeljera, ništa, nula bodova. Apsolutno ništa, smatram i opet kažem... Tiho! Izvini, molim, izvini. A šta je Neca, šta sam? Neboj da danas imu nosim novde vozu. Neka mi se svi napuše kurca. Evo ovde se. Pa šta da radim, ja kad sam tužan nisam dobar, kad sam sreća nisam tužan, šta treba da radim, da skinem go. Ne znam šta treba da radim. Sjeti ovdje. Ajde, jedite mi svi gona, svi mi jedite gona. Svi. Sjeti, nemoj da se kine mati. Ja. Meni si to rekao. Ajde. Tiho. Tiho, nemoj psavat! Pa šta treba da radim, ja ne znam. Trkaš, rekla sam ti da treba da me boli stomak. Neću. Hoće da me boli stomak. E, pa dobro. Ne, onanišeš, ništa, onanije nula. Pa o tome neće sigurno... Pa ne možeš bez onanije! Pa o tome neće sigurno da pričam. A zato si išao malo prije s papirom. Zato kakio. Kao njake, ono, desankice. A ono, ej. Sve moram sam. Neće više. Ne znam mu niko damar ko ti. Ne, pa nećete pitanja. Znači, Zola vozdra doživotno. Smatram, da, i naravno opet kažem... Smatraš ili je odluka u tebi? Zola, nema para, nema ništa u tebi. Zola, ko ovi imaš odnos prema Zoli, ko prema ovim plaćima? Ma kakav novac, para sigurno nema, nego apsolutno smatram i sigurna sam. Pitanje je bilo da li smatram. Smatram i sigurna sam, da. Nemam uopšte više... Ne voliš ga? Nikakvu emociju prema njemu, apsolutno nikakvu. Čak ni to da ga ne volim, ravnolična. Hvala ti. I hvala Bogu što je tako. Kristijan se vratio, nije... Po prvi put. Marija! Za koju... Bošu, halova. Za koju djevojku smatraš da je najljubomornija na Miljanu u kući?
Ko misliš da je najljubomorniji od žena na, na tvoju Miljanu? Najljubomornija. Ja nisam primetila. Maco, nisam primetila ni jedna da je ljubomorna na Miljanu. Što ne, nema razloga. O, neća, zabij ga. Tako je. Ajmo. Normalno. Tiho, Miljana. Nijedna. Nijedna nije ljubomorna na Miljanu. Na Miljanu? Mora biti jedna. Reci koja je to jedna. Jedna. Znači, znaš, bolje nego ja tri put, sto puta. Jedna, koja je od ti, od svi njih, koliko ima ovdje, između 10 i 160, najljubomornija na tvoju čeru? Evo, u smislu da je Miljana bolji showman, možda Tara. Da, Bože, upređaš me s Tarom. Možda Tara, u smislu da je Miljana dobro, showman, da je zabavna, u tom smislu. Pažnju, u tom smislu. Hvala. Kristijane, da li Čorbu smatra svojim iskrenim prijateljem u kući? Da. Aha. Filip! Soma. Dolazimo vamo, ajde. Da, tamo se skloni, voliš da čitaš ti mahalac. Da li te je ikad bilo sramota Monikinog ponašanja? Jeste. Šta? Pa, dosta puta i vani i ovdje. Vjerojatno i nju mojeg isto, obostrano. Obostrano zadovoljstvo. Šta te ovdje najviše, ono, kod Monike, ta vaterpolo reprezentacija? A ja inače ne volim kad onako, ni kad vani, ni kad ovdje se ona krevelji, onako priča, mijauče, vijuče. To se meni ne sviđa kad žena tako razgovara. Mislim, inače ovdje malo žena su žene. A i to isto. A ne volim to. Ne sviđa mi se onako onaj odnos sa matorom što vidim na klipu da ju ljubi, pa onda to negira, pa onda dođe do svađe, navede matoru da ju vrijeđa, pa onda tu nastane kaos. To mi se ne sviđa. Par stvari, tako, par situacija. Samo tako nastavi. Par situacija. Dobro. Znam da je puno bolja osoba nego što je ovdje prezentirano. Pokazano, ne? Monika. Jesu te nacrnili, draga Monika. A voliš ti, jo? Voliš to sad od vas da sve voliš? Potrudit ću se da vas to više svi baš narizam. Da te svi ovo, jel? Dobro. Mina Vrbaški, oči moje, da li bi da možeš da vratiš vrijeme, promijenila svoje postupke iz prošlosti vezane za Vladimira Tomovića? Pa da je on bio drugačiji, da. Da je on bio drugačiji, da. Pa volela bi da je bilo sve drugačije. I da postavim, da li bi da možeš da vratiš vrijeme, promijenila svoje postupke? Znači, zapika svoje, ne njegove, njegove logično, sve žene bi mogu mijenjale njegove. Bi. Ona bi, ja bih, ti bi. Mi bi. Šta kažeš, da li bi? Bi, mijenjala bi neke stvari. Da bi ga zadržala, logično. Da biste bili zajedno. Živjeli mladenci, Vladimire Tomoviću. Ja sam iskrena. Prema kojoj djevojci iz realitija si osjetio sličnu energiju kao što si prema Staniji? A jebote, ko da neće biti još djevojaka. Što da ne uvrijediš nešto? Je li Tomović? Neka. Ne pravi se budala, je li? Neka, bolje. Vidio sam da ove budale dobro prolaze praveći se budale ili su tako izgleda trajno. Oštećine. Ovo, užas. Evo, ovo ću. Mislim da je opet rakija, jel? Ovo ću. Šta do? Šta? Što ne uđeš jedno dvije nedelje malo. Ne do mi Bog.
uzdravlje živio.